tu sad postoje dva tumačenja. Jedno tumačenje je ono što piše u zakonu. Znači, u zakonu, to se zakon o platama u državnim organima i javnom sektoru, tako se zove zakon. U članu 4 stoji da, kaže, koeficijent sadrži deo za regres i topli obrok. To je negde 2000. 2001. godine, posle jednog štrajka, donesen, napravljen sporazum, dogovor da topli obrok i regres uđu u koeficijent. Znači, posle se množi sa radnim satima i tako dalje. Ideja je bila da kako se menja koeficijent, kad se postigne dogovor, znači u vidu povećanja plate, automatski da raste i to. Sada se jedan sindikat gura neku ideju, i to ne svugde po Srbiji, što je najgore, uglavnom ovamo kod nas, Niš, Pirot, tu Leskovac, gura ideju da se tuži za neisplaćeni topli obrok i regres, jer nema u radnom listiću, onom platnom listiću. Međutim, u zakonu piše da je to već uračunato u koeficijenta. Svako gore na vrhu s desne strane ima koeficijent. I tumačenje pravne službe sindikata nezavisnosti je da to ne možemo da dobijemo. Znači, ja sam konsultuo ovde neke veštake, rekli su da smatraju da ne postoji pravni odnos za tužbu. Međutim, ljudi, znate kako, vole da dobiju 150, pa se već čuje cifra 300.000, sad već sam čuo ih dana i 500.000, i onda potežu tužbe. Trebalo bi dobro da razmisle, jer ako bude nekih troškova, moraće da snose sami troškove, jer verovatno neće moći to da dobiju. Najgore je što ljudi malo mešaju neke pojmove, i što bi rekli, babe i žabe. Pa sam čuo sad priču, evo, železničari dobijaju po 500.000. Prvo, železničari su javno preduzeće, nisu javni sektor. Znači, oni imaju skroz druge kolektivne ugovore i drugi zakon za njih važi. Oni su tužili za neisplaćene regrese, tople obroke i noćni rad, ili prekovremeni rad. Pošto železnica nije imala pare, kao gubitaš je, pa oni za to tuže. I to je nešto sasvim drugo. Znači, mi uopšte ne važi isti zakon od nas. I do sada su javna preduzeća bila bolja, i veće otpremnine, i za, recimo, kao tehnološki višak u javnim preduzećima nije 200 evra kao u prosveti, nego je znatno više. I tu se razlikuje od preduzeća do preduzeća. Ide po 700, 800, pa i 1000 evra po godini, ali to ne važi za prosvetu. Mi smo javni sektor, a ne javno preduzeće. Tako da ljudi treba da budu, da razmisle dobro. Onda čujem, potpisuju punomoć advokatima, a u punomoći samo piše, ovlašćuje se advokatska kancelarija ili advokat taj i taj da zastupa u svim procesima protiv poslodavca. Međutim, niti postoji koliko će to da košta, niti koji su to procesi, i ljudi zaista treba budu oprezni. Jer to može bude 10%, možda traži posle 50%. Znači, treba dobro da razmisli i da se posavetuju sa nekim advokatom koji to ne radi, ali koji može da im da svoje mišljenje.